svaka utakmica je teška na svoj način i liga je izjednačena i vidjeli smo na zadnjoj utakmici da smo ravnopravno igrali sa Voždovcom, nismo iskoristili svoje prilike i izgubili smo utakmicu. Tako idemo u Beograd jednostavno da se nadigravamo i da pokušamo da izvučemo povoljni rezultat. Zna se da radimo dobru školu, znamo i mi da naša ekipa raste iz utakmice u utakmicu, kao što znamo nažalost da ima i nekih van fudbalskih stvari, ali moramo sve da izdržimo. Pa dobro, već par puta sam napomenuo da ne mogu promijeniti suđenje, jednostavno to je tako, a mi radimo na igri i pokušavamo, i mi smo tu, da ne kažem krivci, nismo iskoristili svoje šanse, da smo zabili dve, tri prilike koje smo imali. U prvom poluvremenu, tako da ne vadim se na suđenje, ali međutim pojavljaju se te stvari često i već sam rekao par puta, u par navrata da ne da se ne bavim s tim, nego jednostavno tako je to kod nas. Ali to se samo po sebi nameće ponekad, ljudi smo. Pa nameće se ono, ali mislim, moj posao je takav da ja ne mogu, ja mogu da poboljšam, ovaj ne sam radio na efikasnosti da zabijamo golove, ali ne mogu da nas uđim. Da. Šta o radu znate? Pa znam, dobra ekipa, škola, dobra. Gledao sam i protiv Voždovca. I oni imaju dobar tim, sad Zvezdu namučili i imaju tradiciju, odnosno imaju dobru školu već u zadnjih 20 godina. Oni izbacuju dobre igrače, kvalitetne, tehnički osposobljene i igraju fudbal. I traže nadigravanje, što nama i odgovara. Ja mislim da i mi tako igramo i da ćemo pokušati da uzmemo. Idete dan ranije, putujete zajedno s prvim timom, da li vodite kompletnu ekipu? Ekipa je kompletna, vraća se. Nema povređeni, žuti. Svi su kompletni, idemo i pokušat ćemo da napravimo dobar rezultat.